Мой Ниш. Мой Ниш. Naša današnja gošća je novinarka i jedna od najprepoznatljivijih lica sa niških televizija Maja Vodeničarski. Sa njom ćemo nastaviti da otkrivamo mozaik priča o Nišu, gradu u kome živimo, stvaramo i koji volimo. Danas, zbog izuzetno hladnog vremena, razgovor nećemo moći da snimimo napolju, kao što ste već navikli, već u zatvorenom prostoru. Mi sada krećemo na jedno lepo mesto gde nas Maja čeka. Majo, dobar dan, kako si? Dobro, dobar dan i tebi. Drago mi je što si pristala da budeš gost ove emisije. Moram odmah da te prekinem. Prosto sam jedva dočekala da dođem i ja na red. Vidim da su mnogi Nišlije bili, ja sam onako odgledala svaku emisiju i pomisla pa važno da će me se setiti moj drug Saša. Nisi valjda sumnjala da će... Da neću da te pozvati. Malo jesam sumnjala, ali dobro. Maja, mi se nalazimo u jednom lepom hotelu, zaista divan prostor si izabrala, ali da su drugačije vremenske prilike, da smo u nekom maju, aprilu, junu, gde bi nas ti odvela? Ja uvek pitam goste na početku razgovora zašto im je određeni deo grada baš omiljen u Nišu. Jao, pa kada smo se dogovarali pre nekoliko dana, ti si mi i dao taj zadatak da ja osmislim gde ćemo snimati i najavu i čitavu emisiju i ja sam, moram da ti priznam, imala problem. Prosto ne bih znala i dobro je što kiša pada pa smo ovde u hotelu koji negde pruža da se malo sklonite iz grada, da budete u tišini, da ste van gradske vreve, a da ste opet tu u gradu. Ja, evo da priznam, imala sam problem, prosto nisam znala da li je to tvrđava, gde prosto znam svaki kutak, ili je to obala Nišave, ili je to moj PMF, ili je to stadion, ili je to hala Čair. Prosto imam tih nekih 20 interesovanja u životu, koja su mi jednako bitna. I onda volim eto da boravim na tim mestima, nisam pomenula Park Čair i tamo prosto kao da znam svaki kutak, ali prosto čini mi se, mnogo puta sam rekla, a prosto jeste da volimo u Nišu svaki kutak. Voliš i Svetosavski park, to je blizu recimo tvoje kuće? Jeste. Svetosavski park tada kada je nastajao pre nekoliko decenija i sećamo se i onih protesta, nismo hteli crkvu u parku, hteli smo u crkvu, on se gradio godinama i dobijao na sadržaju. Sada tu možete i da zapalite sveću i da se zabavite u nekom od kafića, dobro i ručate u nekom od restorana, tu su i oni delovi gde deca mogu i tekako da se zabave, tako da je park mesto gde rado odlazim, ima tu park kafića, nećemo da ih reklamiramo, ali ono što jeste dobro jeste da imamo sve više parkova u gradu i to mi se sviđa, oni se prilično ozbiljno sređuju i dobili su one najlepše obrise gradskih parkova i ja volim, tako da sedim popodne u ponekom parku, najbliži mi je i onaj kod suda, on je sada onako umiven, lep, sređen, mali, sa onim novim klupicama i tu onako kad te pritisnu sve nevolje i obaveze, onda sedneš malo, razmisliš, pa nastaviš dalje. Popraviš krunu, pa nastaviš dalje. A jel taj boravak u prirodi nekako neodvojiv deo tebe? Odnosno, jel ti je to neka esencijalna potreba da budeš stalno u kontaktu sa prirodom? Mislim, mi jesmo proizašli iz prirode, sad ovo vreme nas nekako možda okreće da okrenemo leđa prirodi, što nije dobro.
Ja volim da se bavim sportom generalno, često sam na bazenu i znam da idem u onim biznis terminima od 7 ujutru i ceo život nekako i u porodici nas je tata, mene i brata stalno upisivao u neke školice, vozili smo kajak, imamo svoj kajak, kada smo odlazili na more, nikada ja i moj brat Dalibor nismo ulazili u vodu samo da se brčkamo. Mi smo uvek imali zadatak da prvo otplivamo do bora, pa onda možemo da radimo šta hoćemo. I negde nam je tata ulio tu ljubav prema sportu, prema prirodi, gde zimi obavezno se ide na skijanje, ma kako se to završilo, a leti se plivalo do iznemoglosti. I ja sam ovim nekim mojim starijim godinama ili srednjim, ajde tako da kažem, pa ajde tako da ih nazovemo, pomirila nekako tu ljubav prema sportu i odlučila se da vrlo često jesam na nekoj od naših planina. Nisam član nijednog posebnog planinarskog udruženja. Jesam jedno vreme najčešće išla sa preslapom. Oni su, čini mi se, najvredniji, najžustriji, pa sam se nekako uklopila i ja sa njima. Ispenjala sam Midžor nekoliko puta, Rtanj nekoliko puta, južnom i severnom stranom. Penjala sam i noćne uspone na Midžor. I to su neke trase koje nisu one prave planinarske, da vi morate da imate ozbiljnu opremu, da imate ozbiljno znanje, fizičku spremu, ne. Ja umem da pešačim po 20 km. Pa jeste malo sutradan, ali ta lepota planinarenja je nešto što donosi puno toga. Nekako se sklonite, nigde niste dostupni i onda ne može da vas dobije svako. Posvetite se sebi, samo razmišljate o tome da morate da ispenjete jednu trasu, pa još ovu trasu, pa još ovu. A najmanje sam, čini mi se, obilazila ove naše neke brežuljke i planine oko Niša. Viš, pa jesam trem u nekoliko navrata, ali ono što mi je posebno interesantno jeste blizu Niša i nešto što preporučujem jeste Nišavačka klisura. To je nešto što je pomešano. Istorija, priroda, planina, planinarenje i tamo postoji jedan divan momak, Nenad Ranđelović, koji je prava jedna riznica istorijska. Ako odluči neko da ide u Niševac, da, u Niševačku klisuru, pronaći će Nenada i Nenad će mu objasniti zašto taj kamen stoji baš tu. Eto, tu neku ljubav prema prirodi sam pomirila kroz to planinarenje, pa mi to nekako bude onda mirno srce kad stigne. Sa gomilom obaveza stigne se jedva, ali se stigne. Da, i to planinarenje, verujem da na pravi način nadomesti sve ono što nam ovaj stresni posao oduzme, jel tako, u toku dana, u toku nedelje, a uzima puno. Uzima puno i kada se malo odmetnete u planinu, onda stvari budu drugačije. Onda taj umor savlada, onda ako hoćeš pričaš sa ljudima oko sebe, ako nećeš samo gledaš ispred svoju trasu i ideš, boriš se sa svojim mišićima, umorom. Da, i ti ljudi nose neku posebnu energiju. Niko tamo ne ponese, ne znam, sarme uvijene pa da je tu neko pečenje. Svi oni se vrlo lepo i promišljeno hrane. Oni dođu tu, ponesu neko zrnevlje, ponesu voće, povrće, onako sve tu u nekim ograničenim količinama. Pa ti, gledajući njih, sutradan kada sedneš za sto, onda razmišljaš o tim njihovim malim posudicama plastičnim i da oni pakuju sve to. Planinari su divni ljudi, ja volim da se družim sa njima, jer mi nekako prenesu tu, ne samo ljubav prema prirodi i tu neku mirnoću, valjda te priroda onako pročisti, pa onda budeš malo mirni, raspoloženi i nekako isteraš sve brige iz glave, pa ti bude malo lakše. A jesi li primetila da, recimo, kada smo u prirodi, da nam je dan duži?
Baš kada je gošća u pre nekoliko epizoda bila poznata niška književnica, pesnikinja Minja Ilijeva, o tome smo pričali. Kako su nam dani kada smo u šumi, u prirodi, duži nego kada smo kući, kada smo u gradu, kada smo nekako obuhvaćeni tim ritmom dnevnim? Prosto tamo nam vreme sporije teče. Pa teče sporije svaki put kada se posvetite sebi. Čini mi se, sa gomilom obaveza koje se nikako ne rešavaju, već svakoga dana se gomilaju, čini mi se dani i meni kraći i stalno mi nedostaje još 2-3 sata da završim još ovo, da završim još ono i negdje mi je krivo kada dođe večer, a ja nisam stigla da provedem baš toliko vremena koliko sam želala sa svojim decom. A kada se ipak desi da malo odvojim vreme, onda kao, pa vidiš šta sve čovjek može da stigne za čitav dan. A ovako si čitav dan u kancelariji, ideš sa sastanka na sastanak, žuriš negde, gledaš u sat i nigde ne stižeš na vreme. Tako da, kada se malo posvetite sebi, onda jeste duži dan. To je možda preporuka za sve nas. Ti si jedna energična žena, pošto se poznajemo dugi niz godina, to mogu ovako javno da kažem, da si uvek imala energije i da nikad nisam primetio kod tebe da si nešto posustala, da ti manjka tog nekog elana, te neke želje, te neke pokretačke energije. Nekako kod tebe se ne primećuje ni da li imaš probleme, ni da li nemaš, imaš ih sigurno kao što ih svi imamo, ali nekako nikad se nije to odražavalo na tvoj posao i sećam se kad smo radili zajedno, kada uđeš u studio, čak i nekada kada dođeš sa nekim problemom pa nam kažeš, što je normalno, kolege smo, transformacija u studiju je onako munjevita i ti... Da, kada se upali crveno svetlo, ovo koje sada gledamo, i onda zapravo sve ono što iskonski postoji u tebi nekako postaje vidljivije i dominantnije, a sve ono što je sekundarno, a to je taj neki problem i to što nam donese, to ode u stranu i posle kad izađeš iz studija, posle sat, dva, ti zaboraviš sa kakvim privatnim raspoloženjem si ušla da vodiš jednu emisiju. To je možda trening, eto, zajedno smo bili i na bivšoj televiziji 5 i ja sam preko 20 godina već u ovom poslu i čini mi se to nekako ljudi koji se bave javnim poslom nauče. Nije tačno da sam uvek nasmejana, umem i te kako, da, ali to je negde trening. Tačno znaš da ne vole niko, ni tvoji prijatelji, ni tvoji saradnici, ni kolege da te vide namrštenog, da te vide ljutog, da te vide zabrinutog. Onda kada si s ljudima, onda ne ontiraš osmeh i tako ideš kroz život, ma koliko god da te žuljaju cipele, i to sam naučila kroz život kada dešavalo se u životu da sam pokazala neku slabost, da sam možda ranjiva. Desilo se da su tad ljudi jače udarali. I onda sam naučila da kao Majo i kada ti je teško, i kada te boli, ma koliko god krvarile te rane, ti onda ideš i ne pokazuješ da si ranjen. Jer sam upravo to primetila, da ljudi vole da vide kada si u problemu, kada si, ja prosto od problema nikada, niko nije pobegao, pa ni ja. Osmeh na mali ekran se donosi kada voliš to što radiš. Ima nas nekolicina u Nišu koja tačno se vidi upravo ovo kad se upali crvena sjelica da mi prosto zablistamo, jer to nas radi, ta sjelica nas radi, to je to. Negde imamo strah. Da. Ali kada imaš taj feedback od Nišlija, i ti si meni rekao kada radiš ovu emisiju, dešava ti se po gradu, prolaziš i oni te pitaju, a ko će da bude sledeći gost, neko te je gledao pa te tačno slušao, pa negde nastavlja tu priču iz emisije i ti onda vidiš da je to stvarno, da ta plastična kutija u stvari radi. I onda taj neki povratni talas koji mi imamo od javnosti, naravno nije uvek najsimpatičniji, ima i onih ljudi koji te ne vole baš, koji ne misle da si neka lepotica i misle potpuno drugačije od tebe. Ja čak volim i takvo mišljenje, znači dobro je, živa sam, jer ako te svi hvali i ako kažu ej super si, odmah znaj da nešto ne valja.
Laže sigurno, laže sigurno, nego zašto oni meni pričaju da sve valje kad ja znam da tu može bolje. Tako da je to negde sve život, Niš je mali, čini mi se Srbija je postala mala. U Nišu se već odlično znamo, ako nisi sa nekim bio u osnovnoj školi, onda si bio u srednjoj. Ako nisi bio u srednjoj, onda si bio na fakultetu. Ako tini, a onda... Da, vi mladi koji još izlazite. Ako ne, onda sa roditeljskih sastanaka, onda iz Viber grupa roditeljskih ili negde sarađuješ danas, sutra sa tim nekim ljudima i u Nišu se baš svi znamo. Tako da je to već postalo onako simpatična ta neka spona nas iz javnog života koji se ne razlikujemo uopšte od običnih ljudi sa kojima se vozimo u autobusu svakodnevno. Tačno, što bi rekla naša čuvena i poštovana koleginica Tanja Petegnek-Aleksić koja radi onu divnu emisiju TV Lica kao sav normalan svet. Mi svakako jesmo normalan svet i sve... Meni ljudi kažu... Meni kažu ljudi, jao, koliko si mala, valjda na ekranu ja izgledam kao da imam 2 metra i onda kao, sa nekim nepodoštavanjem i onda meni bude kao, jao, pa dobro. Ljudi očekuju od nas da budemo uvek doterani, našminkani, raspoloženi, a ja, na primjer, mnogo volim da idem na glavnu pijacu, subotom i nedeljom i to idem rano. U 8 sati oni se postavljaju, ja još idem. Ti si tamo dok si uvek, još ono da, ja rano ustajem, ja ležem oko 9-10 i ja već u 5-6 svašta nešto završim, dok deca spavaju, da mi ne pomaraju stvari po kući. I ja već u 8 jesam na pijaci i često mi ljudi kažu, jao, pa mi vas ne prepoznajemo kada vas vidimo ovako, vi ste uvek doterani ili na bini ili sa onim velikim haljinama. Tako da ljudi ne očekuju da mi kupujemo paradajz na pijaci, ali to je sa nama ovde na lokalu, mi smo ipak manji grad, jeli od Beograda šta, ali misle o ljudima koji žive u Beogradu i o tim velikim srpskim zvezdama, ne znam. U Beogradu, pa i sama si videla kada odeš tamo, ne obraćaju toliko ljudi pažnju jedni na druge na ulici. Masa ljudi ti ide u susret, retko s kim ti se ono pogled susretne. Mislim da oni ne obraćaju previše pažnje jedni na druge kada hodaju ulicom. Mislim, barem ja se sećam kada sam recimo jednom u Knez Mihajlovoj sreo Davida Albaharija. I sad ja sam, boa, David Albahari, vidim niko ne obraća pažnju se mene, pa sam onda, da, pa sam odmah posle recimo par koraka sreo Đoleta Đoganija, što je neverovatno, opet sam samo ja gledao u njih. Pa sam onda seo u ovaj baštu hotela Moskva, sto pored mene je bila Olja Bećković. Samo sam ja gledao Olju Bećković, mislim par minuta posle sam se... Dođu iz manjih sredina, ali sada će se naljutiti neke lokal patriote što kaže manjih sredina, ali još uvek se osjeća taj neki jaz. Mi iz Niša bi voleli da se o nama u Beogradu i bolje i glasnije čuje, oni iz Beograda nešto posebno ne gledaju prema Nišu, da vide kako mi ovde se trudimo da radimo jednako dobro kao oni, ali dobro, to se nekako prevazilazi ta granica, ali čini mi se malo sporije nego što bi mi voleli. Da, što se našeg posla medijskog tiče, ja tvrdim da ne da mi ovde u Nišu radimo jednako dobro kao oni, ne, ali zaista mislim da u nekim segmentima radimo bolje. Evo, plastično ću objasniti prvo, sa koliko manje sredstava i koliko stvari mi radimo pomoću štapa i kanapa i koliko znaš naših kolega koji su obučeni da rade sve. Znači, mi nemamo ono jedan ansambl ljudi koji nam je na usluzi, pa onda mi samo dođemo, sednemo ispred kamere, ovako fino, udobno, neko nam ono graške znoja sklanje, nego bukvalno znaš i sama, da sve radimo, čak mnogi od nas sami montiraju svoje emisije, tako, bukvalno radimo posao, mislim, koji bi u nekom drugom sistemu radilo više ljudi. Tako da mislim da je nama zapravo teže, ali da na taj način smo pokazali da jednako možda i bolje radimo od njih. Pa toga ima i danas u Nišu na jednoj nacionalnoj televiziji, imate uvek tročlanu ekipu.
novinarku, snimatelja i tonca koji drži mikrofon gore peceljku i mi smo uvek jednako svi već 20 godina iznenađeni da on čovek i dalje drži tu peceljku jer svako od nas pa i mi koji radimo na digitalnim medijima jesmo sve i novinar i snimatelj i montažer i tonac i sve. A onda dođe tročlana ekipa i tonac koji drži peceljku i ti ono kao dođeš u redakciju sam i kažeš, pa vidiš, oni ipak rade u nekom većem sistemu. A na kraju, kada se pogledaju svi ti prilazi, jednako su dobri svi. Što se mene lično tiče, ja i volim da ne zavisim ni od koga u tom lancu, bez obzira što imamo odličnu komunikaciju sa kolegama, evo sa kolegom Jovicom Dimitrijevićem koji nas upravo snima, imamo odličnu saradnju, ali nekako volim ja sam da montiram pogotovo ovu emisiju i da nekako... Pa čini mi se da ja to brže radim, možda sam ja malo temperamentni, pa neko ne može da isprati moj temperament, pa tu može da nastane i problem, što ne nastaje naravno, ali nekako više volim da radim sam, nebitno, ne znam zašto sam ovo sve ispričao, ko zna, možda nekome bude, da. Ko zna, možda bude nekome ovo od koristi. Što sam hteo da te pitam? Ti ja se poznajemo dosta dugo i... Jeste, pa držat ću se onog da ti ne bude neprijatno, jeste. Kažem, znamo se jako dugo i razmišljao sam sinoć, radili smo u tri redakcije zajedno. Da, prvo smo radili na City Radiju, da se ne, ima ih više, da. Da. Radili smo prvo na City Radiju, pa onda na televiziji 5, pa na televiziji Zona Plus, a vezat ću se za ovaj period City Radija. Sećaš se da sam ja tu došao iz Narodnih novina, to je bio taj neki period kad sam se ja prvi put susreo sa tim nekim elektronskim medijem, jer sam bio onaj pisani novinar koji se obučavao da lepo piše, da vodi računa o tom stilskom nekom izrazu svog teksta, nebitno, a... Na City-u si ti došla kao neko ko je već radio na televiziji, ti si već radila iz jutarnjeg programa i sećaš se da nas je bilo koliko nas dvoje, još neko je bio neka ekipica i mi smo radili nešto kao neko uključenje za jutarnji program, to sam se sinoć setio da informativu i mi smo imali, pa dobro ja moram da se spremim za ove razgovore koliko god oni izgledaju spontano. Jeste. Sećaš se da smo imali zadatak da se mi uključujemo u taj jutarnji program, a da smo imali, bilo je potrebno da se nekoliko puta uključimo, znači jedno, tri, četiri puta, a uključenja smo sami morali da pronađemo, odnosno teme. I to je, sećam se, meni bila noćna mora. Sećaš se da smo o tome pričali, da je to bilo, pa kako ću ja u 8 ujutru, pa čemu da pričam? Pa... Što smo bili mladi, čini mi se. Danas bi evo u trenutku mogla da ti kažem, ajde sutra da snijemo ovo i ovo i nekako ovaj naš posao... Da, nekako kroz ovaj naš posao, osim što zarimo, i sazrevamo i kao ljudi i kroz svašta nešto mi prođemo, gomilu ljudi upoznamo, one Bog zna kako pametne ljude i uspešne i vredne. A sa druge strane, vidiš neke sagovornike na malo drugačiji način. Znaš, pa ima i ovoga i onoga. Ali opet, u Nišu se svi znamo, pa koliko god da ti je lepa slika, znaju te ljudi sa pijace. Znaju te ljudi odavde, odande, znaju kako si se ponašao na fakultetu i da li si dobacivao pitanja. I da li si... Pa jesi li? Pa onako... Onako, ja sam ponosna na svoj fakultet, prirodno-matematički, malo ljudi, možda i ne više malo ljudi, ja to stalno pričam. Nije mali broj ljudi koji zna da si ti zapravo diplomirani hemičar. Jeste, ja sam profesor hemije i mi smo na fakultetu bili od jutra do sutra. Mislim, ne znam koliko ljudi zna kako dugačko umeju da izgledaju te analize i te neke teglice koje se peku po 4 sata, onda vi uđete u sobu, pa na predavanjima, vežbima, kolokvijumima, jer svi ispiti su imali onaj pismeni i usmeni deo. Kada samo merite tu neku teglicu, vi ulazite u posebnu sobu gde merite 4 decimale iza zareza.
i tu ako neko otvori vrata, vama se zaljulja čitava ta vagica i to su te neke... Da, to su te neke analize gde se tolerisalo nekih 10% greške na te četiri cifre iza zareza, pa sad ti vidi koje to trebalo da bude preciznost. I ja sam negde kroz studije stekla možda taj neki trening, da budem odgovorna, da budem precizna, da sve što radim, uradim najbolje što umem. Nije sve što sam uradila do sad, pričajući o svom tom nekom poslovnom domenu. Nije možda uvek sve bilo najbolje, nije bilo uvek možda sve vrhunsko, ali znam da sam se za sve trudila najbolje što sam uvela. Kao ono, ajde, da li može ovo sad bolje? Ajde, može. Nešto je bilo na mišiće, nešto je bilo lagano. Negde sam imala sreće da su mi se pružale neke prilike, sa druge strane sam se itekako borila za neke prilike. Tako da, kroz studije sam možda to negde naučila da se borim, da radim, da prihvatam, da je moglo bolje, da grešim, da kroz greške učim i volim da kažem da sam profesor hemije, ali nikada ozbiljno nisam tražila, možda sam konkurisala u par škola na nekim konkursima, pa iz ove tačke ne znam, ne mogu da kažem ni da jesam ni da nisam. Ovaj posao je doneo toliko toga lepog, ali toliko nekih teškoća, problema, ali opet više onog lepog. Opet rad sa decom je danas drugačiji od onoga kako sam ja učila u dečijoj pedagogiji, u psihologiji. Danas teže negde funkcionišete sa roditeljima nego sa decom. Ja bi decu i negde mogla da animiram, ali mislim da bi s roditeljima imala problema. Vidim šta se dešava na roditeljskom. Da neki roditelji prosto ne možeš ni za glavu ni za rep i čini mi se oni su glavni problemi, a ne deca koje prave probleme. Tako da ne znam kako bi tu taj moment prebacila komunikacije sa roditeljima, sa decom, mislim da bi mi to išlo i možda mi nedostaje ta prilika da sam možda nekad probala da budem profesor negde, neki nastavnik hemije, da vidim makar kako to izgleda. Da, ali ne znam. Nikad nije kasno. Pa nisam sigurna da će da se odluči. A reci mi, tvoji roditelji, jel su oni možda negodovali, jel im nije prijalo što si ti odabrala ovaj poziv, medijski, novinarski, voditeljski, umesto da si se orijentisala da se baviš hemijom kao što si studirala? Recimo, evo daću ti moj primjer, ti da malo vremena da smisliš odgovor, šalim se, eto šale nijotkuda, ja sam završio mašinsku školu i nekako je bila prilika da ću studirati mašinstvo i onda nisam odmah upisao, kasnije sam upisao žurnalistiku, završio i recimo moji roditelji nisu bili uopšte zadovoljni time, ali moja pokojna baba je recimo bila žestoko nezadovoljna i ona je mene uvek prekoravala ono, do kraja života, zašto si, sine, ono, umesto da budeš inženjer, da budeš gospodin, ti ćeš da budeš novinar. Prosto, ona je to tako videla, nije, da, žurativno svakako, ali nisam zamerio svoju babi, to nikada. Ja sam ponekla iz jedne vojničke porodice koja je imala opasan drill, red, rad i disciplina, i ako kažem da kao mali brat i ja smo imali raspored, u sedam je ustajanje, tata je bio oficir, u sedam ustajanje, do pola osam doručak, od osam do devet učenje i moj brat koji je... Mogu, pa ja sam onako tu gledala, ja sam nekako gledala da čitav taj raspored malo zaobiđem, ali moj brat koji je trenutno u Makao i koji je nadprosečno inteligentan, on je sve u minut. I on mi je bio... Pa jeste. On je sada elektroinženjer, uskoro završava i neke visoke škole u Hong Kongu. Ja sam negde prošla više... Beli čovek u Aziji. Da, on je jedan od retkih tamo i radi za kompaniju Doppelmayr. Oženjen je Filipinkom, imaju ćerku. Lepu snaju imaš, Maju. Da, manekinku. I onda smo nekako potekli iz
tog nekog raspoloženja gde ne možeš da se ponašaš tek tako, moraš da imaš svoje obaveze u školi, ne možeš kada dođu gosti, ne da može da priđeš za sto, ne smeš da se glupiraš, obrukaćeš porodicu. I gladni i žedni. Glas da nam ne čuje. To tek. Da li si gladan, da li si žedan, da li te boli nešto, to, da. Tako da je negde od malena sam imala te neke parametre. Tako mora, ti ćeš da završiš fakultet, da li ćeš da se udaš, pa će muž da ti izdržava, to je neka druga priča. Ali ti moraš da imaš svoje parče hleba. I ne mogu da kažem da nisam imala podršku, mama je htela da budem ja neka medicinska sestra, doktorka, ja sam krenula ovim nekim stopama prvo hemije, a kasnije sam u televiziji, pa jest, ne, ja sam i tu srednju školu završila, tamo bila đak generacije, onda je bilo prirodno da negde nastavim da se dalje školujem. Tata je mlad umro, ja sam bila samo sedmi razred osnovne škole, brat je bio već srednjoškolac, onda su došle one krizne godine i tu je onda vrag odneo šalu i više nisi mogao da budeš dete. Preko noći smo nekako se osamostalili, brat i ja, i mama je bila na poslu, u vreme bombardovanja je mama bila mobilisana da bude u vojnoj bolnici, mama je radila u regrutnom centru, tako da smo negde od tih, ne mogu da kažem najranijeg detinjstva, ali kroz detinjstvo me život naučio, tata jedno vreme i bio i na ratištu, i onda dok su se drugi igrali, bili malo ležerniji, ja sam morala da hvatam uslov da bi primala tatinu penziju, mogla sam ja i da ne uhvatim uslov, ali i da ne završim taj fakultet i da ne primam tatinu penziju, a onda je sve kasnije kroz moje školovanje, gde ja nisam samo studirala, već sam radila u skriptarnici, bila aktivna u Savezu studenata, tako sam i stigla u Televiziju 5 preko kafe Zlatno zvono, gde sam bila promoterka, pa ajde da probam ja i u tu televiziju, da vidim kako to meni čuči, i onda se upali crvena Žikom. Sa Žikom u Jutarnjoj kod Čika Zoze. Ako se sećaš Jutarnjeg programa, da, Zoran Marjanović i onog otvorenog prozora na scenografiji, da. Eto sada, posle 20 godina smo došli u tu poziciju da Čika Zoza šalje tekstove za portal Niške vesti, gde ja danas radim, i ja kada, meni je toliko drago kada mi u programu na portalu, kad ja napišem, piše Zoran Marjanović, i svaki put kada ga potpišemo, meni onako bude milo, jer znam kako je sa nama radio, sa nama mladim novinarima, i kako nas je učio, i negde je svo to stasavanje, sve to nekako upleteno, i ta praksa na studijama i taj drill porodični i kasnije ti počeci na petici, da negde kroz godine iskustva ti dođeš u situaciju da te na ulici ljudi prepoznaju, da te žene onako malo odmere, da li si mršava, debela, šta si obukla. Ali negde to nama prija, i svako ko se bavi javnim životom, a kaže jao, ma to mi smeta, laže. Znači, svi mi koji se bavimo javnim životom, mi to... Reći ću ti ja znaš da ne lažem, ja, ovo, poznaješ me, znaš da ne lažem, mene zbuni recimo kada mi neko priđe na ulici i kaže mi recimo, ili ko gleda ovu emisiju pa mi da neki kompliment, naravno da mi znači, slobodno priđite, spremit ću se ja, istrenirat ću, da, ali prosto kao u tim situacijama, kao ne znam šta da kažem, osim hvala, valjda se možda očekuje da još nešto kažem, a ja ne znam, pa onda delujem onako. Da sam te hvalila prethodnih meseci, ti si uvek znao šta da kažeš, jer ja mislim, mi osim što smo kolegi i prijatelji dugi niz godina, ja te pratim na društvenim mrežama, i eto, na sam početku sam i to rekla, svakog nišliku kojeg si snimao u emisiji, on je kasnije delio te slike, i onda sam ja drugim našim kolegama novinarima prišao, za mene samo Saša radi, ja vidim da on čovek radi, gde je to što vi radite? Tako da toliko ljudi je prošlo kroz emisiju da... Skoro 60.
A kada sam pokrenuo ovaj serijal, ja sam inače malo skeptična osoba, ne znam da li si to primetila kod mene, i ja sam sumnjao da će biti dugog veka ova emisija, tako da recimo kada sam pre 3 godine pokrenuo jednu drugu emisiju kratke forme, hollywoodske priče, ja sam to rekao 50, inače pre neki dan sam radio 332, tako da to je malo neverovatno. Ostajem dosledan bez obzira što sumnjam u sebe. Ja ne znam otkud ti to da sumnjaš. Toliko godina i toliko imamo traka snima, neka se tako kaže, minuta. Jel čuvaš neki svoj materijal? Ja se nam od tako kažete čuvam. Pa čuvam. Pojavi se tu i tamo, pa onda se vrate ta neka sećanja šta, ko, gde, koje to društvo bilo, koji su tu prilike bile, kako smo radili i na toj petici znamo kako je završila čitava ta priča, gde smo mi mesecima radili bez dinara. I bili smo srećni zato što radimo na petici, zato što je Zoza urednik koji ima takvu popularnost. Jesi li bila dočekana kada si krenula, jesi li bila dočekana na pravi način od kolega, mislim pravi način, sad je to relativno, ali na onaj način koji prija mladim ljudima. Ja gledam recimo kada dođu i mladi ljudi kod nas na Bela Miju redakciju, ja se zaista trudim da im budem od neke koristi. Prvo što im kažem, nemojte da mi persirate, ja sam sad vaš kolega i sve ono što smatrate da vam je potrebno i da će vam koristiti u vašem budućem radu, ukoliko se budete odlučili da se bavite novinarstvom, pitajte me. Ja nisam recimo bio dočekan u jednoj velikoj redakciji kada sam krenuo, kada sam počeo, nisam baš bio dočekan u smislu da su bili ljudi zainteresovani preterano za mene. Nije me niko minirao, ali jedan značajan broj nije ni obraćao pažnju na mene. Ali jesi li se susrela recimo već na početku sa tom nekom novinarskom suetom? Ja i danas vidim i nikako ne mogu da shvatim gde su koreni tome. Toga svuda ima. To ima u svim fabrikama, u svim većim preduzećima, pa i manjim. Mene je život naučio da me ne dotiču više stvari. I kada sam bila mlađa, jao kako me ovaj pogledao, jao što mi je ovo rekao, pa ti onda bude krivo, ali zašto, ja nisam takav prema njemu, pa zašto, pa sve. Danas nagledali smo se, naslušali toliko toga da prosto nisam iznenađena, šta god da vidim, šta god da čujem, to tu nekako valjda život nauči da postaneš ne neosetljiv, ali da više ništa ne očekuješ preterano. Ja imam sreću da sam počela na toj televiziji odakle je ponikla i Ana Mitić, koja je sada na prvoj, koja je najbolja kad je čitanje vesti u Srbiji u pitanju. Tu je ponikla naša koleginica Snežana Lazić, Dušica Dejić, Danijela Ivanković, Slađana Ostojić, Vesna Pečenković, koja je fenomenalno čita vesti. Pokojna Aneta, toliko ljudi, pa i Petar, biznis vesti, svi kvalitetni koji u Nišu jesu danas i gospodin Ćosić. Jao Bože, za njega sam zaboravila. Ćosić, da. Remontiraš emisiju da njega staviš na prvo mesto, već da se naljuti. Da. I pokojni Mika i nekako svi ljudi koji danas znače nešto, a jesu novinarstvo i jesu žurnalistika u Nišu i generalno čitava ta plejada ljudi je potekla tu i onda si mogao i imao šta da naučiš. Mi smo imali jutarnjeg urednika, popodnevnog i onog večernjeg. Imao si organizatora, imao si onog čoveka koji vozi prompter. U režiji je bilo 3-4 čoveka i sad ih ima, ali je nekako, čini mi se, sve to bilo pažljivije, sve mnogo se vodilo računa, lektora je petica imala. I petica je jedina televizija koja je ispratila tog poslednjeg lektora, gde danas u Nišu više nemaš redakciju koja ima lektora. Imam sreću da sam odatle krenula, naučila, možda sam mogla neke stvari bolje da naučim, ali... Mislim da si savršeno naučila i to nekako opravdava i mesto na kome si danas. Ti si na čelu, ti si zapravo direktor, je li tako, Niških vesti, jednog uglednog portala koji se čita u celoj zemlji.
čita se. Baš smo skoro gledali analitiku i iznenadio me broj otvaranja u glavnom gradu. Ja sam ubeđena da smo, osim što smo najčitaniji u gradu, dobro zauzimamo region, jer svi oni koji imaju nekakve obaveze prema Nišu, a jesu iz Leskovca, iz Prokuplja, iz Svrljiga, glavne te neke stvari završavaju u Nišu. Imaju decu koje im tu studiraju ili idu u srednju školu, tako da negde jesmo već čitani i u regionu i to je negde velika obaveza. Postigli smo čitanost i sada treba sve to održati, treba svim tim ljudima pružiti informaciju više, zainteresovati ih, jer se mediji danas i tekako brzo menjaju. Vi imate mnogo malo vremena da ih zadržite na portalu, da im zadržite pažnju. Vi na televiziji, ako niste interesantni u prvih nekoliko minuta, taj će promeniti kanal i on više neće da se vrati. Poslije ću da napravim jednu špagu, stav na šak i sve ono što ide, ali negde su zahtevi veći, vreme je kraće, a konkurencija nema u Srbiji, tako? I prodaje se, da. Sensacionalističkim pisanjem, jer nažalost u Srbiji portale vezujemo uglavnom za senzacionalizam, prva rečenica, odnosno lid, nema veze sa tekstom i tako dalje i tako dalje. Meni je krivo što u gomili rada nekih portala koji stvarno ne opravdavaju ni svoje ime i negde se provlači to. Ma čitali smo tamo na nekim portalima. To mi je krivo. Još uvek se linkovi ne shvataju ozbiljno, još uvek digitalni mediji, kada kažete digitalni mediji, odmah pomislite na Instagram, TikTok, te neke šaljive video snimke. U stvari, za svaki tekst vidite kako morate da imate dobrog sagovornika, dobru izjavu, dobar podatak i mi jesmo kao registrovan mediji i te kako odgovorni za to što kao informaciju izbacimo na portal. Tako da se negde kroz te priče i more tih lažnih vesti pisanje nekih portala je to svode na neku manju vrednost i mi na Niškim vestima i tekako radimo da to bude drugačije. Zato tu ima priča iz starog Niša, ima modernih, zanimljivih priča za mlade, ali pre svega najviše dnevne informative, što i ti radiš, srećemo se svakog dana na terenu, pa onda znamo koliko je teško da se sve to prati. To je rudarski posao, kao što reče naša draga koleginica Olivera Marković baš u ovoj emisiji. Majo, ja mislim da bi mogao da pričam sa tobom još jedno dva sata onako, a da nam nije dosadno, ali ipak ćemo staviti ovde... Jeste. Stavit ćemo ovde jedan zarez pa ćemo možda nastaviti ovu priču. Ako ova emisija bude imala svoj život i naredne godine, zašto ne, kao neku retrospektivu da... da tu napravim neku pauzu. Ja ti ne dozvoljavam da praviš pauzu. Mislim, odlično je da vidimo neke nišlije kroz neku drugu prizmu. Ja sam gledala kod tebe glumicu iz Lutkarskog pozorišta i ja znam kakva je ona na sceni. Ali sam je videla u nekom razgovoru potpuno opušteno, gde nisam znala da ona voli, da je pored reke, da... Takve neke stvari ljudi vole. Da. Ona je divna. I negde volimo mi nišlije da vidimo naše nišlije, da nam priču nekim drugim stvarima. Ne da znamo da su dobri u svom poslu. Tako ih i poznajemo. Ali je dobro kada ovako pričamo o nekim stvarima. Pa se požalimo, evo, kao ti meni, šta ti je na duši, ja tebi. Pa nam onda bude lakše. Majo, hvala ti najlepše na ovom razgovoru. Trudim se da pozovem goste koji su interesantni, koji mogu da sa mnom učestvuju u tom sklapanju mozaika niških priča. Kada pričamo o gradu, pričamo o čuvenim mestima po kojima je Niš poznat, pričamo o istorijskim spomenicima, istorijskim obeležjima, ali po meni najvažnije za jedan grad su ljudi. Znači, najvrednije u jednom gradu nisu svi oni spomenici koji su bili pre nas i bit će posle nas. Bitni su ljudi koji žive u ovom vremenu, a mislim da ovaj razgovor i ova naša emisija je opravdala, ako je neko od gledalaca posumnjao zašto sam te pozvao, opravdala tvoje prisustvo u ovoj emisiji. Ja ti se još jednom zahvaljujem i evo, rekli smo
srećemo se ponovo u ovoj emisiji. Imamo još svašta nešto da pričamo. Nismo pričali o... Ma nećemo da otkrivamo, nego ćemo da pričamo sledeći put o nekim drugim stvarima. Hvala ti što si me ubrojao u divne ljude koji su do sada pričali. Puno sreće i u nastavku. Moj Niš. Moj Niš.